Vi ste bili na Savskom trgu. Kako teku radovi? Kako teku radovi? Znači, bio sam sa izvođačima, bio sam sa nadzorom i neke dominantni utisci su da je ta velika crpna stanica koja je na sredini jedan najznačajniji deo tog projekta. Zatim ostavlja utisak to da više šine ne idu sredinom tog prostora nego ivicom tog prostora i sređivanje stare železničke zgrade stanice koja stvarno deluje dominantno na tom prostoru. Tako da jedan zaključak zajedno sa nadzorom i sa izvođačima da ide sve po planu u ovom trenutku. Evo, mi smo čuli u prilogu koji je išao pre našeg razgovora, bit će mnogo izmena u saobraćaju. Šta mislite, to ćemo se snaći? Pa da vam kažem, to jeste... Već smo navikli da se snalazimo nekako. To jeste izazov uvek, ali nadam se da će to funkcionisati na pravi način. Nadam se da će biti završeno u roku kao što je planirano i na taj način verujem da će građani razumeti taj neki diskomfort koji će morati da imaju dok to ne završimo. Ali definitivno je jasno, pazite sad kada dođete na taj prostor koji se radi, koji stvarno deluje fascinantno, Sava Mala koja je tu vrlo blizu, otvoren potpuno taj širok prostor, ponovo naglašavam zgrada stare železničke stanice koja deluje stvarno predivno na tom prostoru i kad se to sve završi, a očekujemo i taj dominantni spomenik Stefanu Nemanji, 28 metara visok, ja sam stvarno ubeđen da će to biti nešto predivno. Vreme nekako ide na ruku, moramo priznati ove zime građevinarima. Meteorolozi kažu najverovatnije u Beogradu više neće biti snega do kraja ove zime. Kako je na ostalim gradilištima? Pa ja sam u prethodnom periodu, ovaj drugi deo prošlog mandata, posvetio tome da idem svaki dan i da obilazim gradilišta. Pazite, odnos je kao kod kuće kada imate majstore. Znači mora da se kontroliše, mora da se razgovara. Možda to nije posao... Jel to urodi plodom? Pa jeste. Možda nije. Možda je posao gradonačelnika, vizija, dugoročni plan razvoja. Možda je to posao za ljude koji su na nekom drugim pozicijama u gradu, ali definitivno to daje rezultate. Znate, nekad deluje neprijatno, nekad misle, ma ovaj se ne pita ništa, nećemo imati problem s njim, ali tom upornošću, ponovnim obilaženjem, ja stičem utisak da to stvarno ima efekta. Obilazio sam radove i danas na 1300 kaplara školi gde sam čuo da ima problema i danas sam se uverio da su ti problemi razrešeni. Sutra ću ići da obiđem radove na Borči, domu zdravlja. Na Voždovcu se rade dom kulture, radi se mesna zajednica i to smo obilazili. Tako da, kažem, ima trg i puno tih radova ima, hvala Bogu, u Beogradu ih ima sada ogroman broj gradilišta, ali mislim da je kontrola iznad poverenja i da ta poruka i ljudima koji kontrolišu i ljudima koji rade je značajna da jednostavno gledamo šta rade i da moraju poštovati s jedne strane rokove, a s druge strane kvalitet. A je li vi njima najavite kad idete da ih kontrolišete? Pa kako kad, znate, ja sam ranije išao... Možda ne bi bilo loše da ih iznenadite nekako. Ali bilo bi dobro, ali onda ne idem s medijima, onda mislite da ne radim ništa, razumete? Ne, pa to... I onda kruži priča, on ne radi dovoljno. Ne, nego povedete... A onda povede medije, pa onda kažete... Ne, povedete medije, a ne javite se njima, to sam mislila, to može tako. Dobro, svakodnevno se prati situacija, da se vratimo na ono što jeste naša svakodnevica, svakodnevno se prati situacija sa koronavirusom. Kod nas obolelih nema. Ali da li je Beograd spreman? I koje su mere preduzete u slučaju da se ovaj virus pojavi kod nas? Pa i danas smo imali sastanak sa stručno-operativnim timom grada Beograda koji se bavi ovim problemima i razgovarali smo o tome. Najvažnija je sinhronizacija sa Ministarstvom zdravlja i sa njihovim stručno-operativnim timom i tom radnom grupom. I još jednom smo proverili načine komunikacije kako će te informacije između nas i njih da se razmenju i da to funkcioniše na pravi način. Ali glavna poruka je svima da nema razloga za promene navika u ovom trenutku, da bez obzira na sve najave da se moramo ponašati, dovoljno da se ponašamo odgovorno prema svom zdravlju i prema zdravlju drugih ljudi, kao što je uvek kad je u pitanju zdravlje ili kad je u pitanju grip. Znači, isti su principi. Znači, nema razloga za paniku i nema razloga za neke u ovom trenutku specijalno promene načina ponašanja. Ali i ovo je jedan ispit, kao uvek u nekim malim kriznim situacijama, koliko smo zrelo društvo, koliko smo odgovorno društvo i koliko se ponašamo odraslo, a ne infantilno. Ja verujem u Beograd i Beograđane, oni su uvek, i kad su imali male probleme, imamo svake godine grip, ponašali se odgovorno i normalno. U ovom trenutku je možda rizik veći zbog društvenih mreža i onih koji bi možda želeli da zloupotrebe svaku sitnicu, ali ja duboko verujem da Beograđani neće oko toga dizati dodatnu paniku.
Ja ne mogu da vas ne pitam. Znači, prihvatilište za decu proslavilo je 62. rođendan, je li tako, u novim prostorijama. Koliko je deca trenutno tamo? Tamo može 48 dece da bude u prihvatilištu i 30 u svratištu. Sada su 1700 kvadrata, ranije su bili u 250 kvadrata pre nego što je završena ova rekonstrukcija. I to je jedan važan projekat. Važan projekat je i u ovoj našoj diskusiji. S jedne strane govorimo o velikim infrastrukturnim projektima koji su nešto izuzetno značajno za grad. S druge strane zdravlje građana Beograda. S treće strane to socijalno odgovorno ponašanje. Pre svega prema deci. Meni u mojoj viziji, u ideji, kad sam postao gradonačelnik, jedan od glavnih pravaca kako da grad razvijamo u zdravijem pravcu, ali kako da bude prilagođeniji deci, s obzirom da želimo da naša deca žive ovde. I to je u stvari, kroz ovo prihvatilište je više jedna poruka jednog odgovornog odnosa prema toj deci. Ja sam imao sreću i priliku da se više puta u prethodnim godinu i one prethodne godine družim sa tom decom. To je nezaboravno iskustvo i stvarno se radujem kada im na ovaj način pomognemo. Ima tamo i 48 ljudi koji rade i direktorka Danijela Stajković, koji stvarno su takođe heroji koji posvećuju pažnju toj deci. Mislim da i njih ne treba zaboraviti, a ta deca, kažem vam, kada ih sretnete, to su nezaboravni trenuci. Kada vam oni otpevaju pesmu koja otprilike simbolizuje njihov život, moraju vam poći suze na oči. Hvala vam što ste bili s nama večeras. Hvala vama što ste me pozvali. Meni je bilo zadovoljstvo i kažem vam, ja kao čovek koji je u ovoj priči kao nestranačka ličnost ušao, pokušavam da zajedno sa jakim stranačkim ličnostima koji su vrlo aktivni i daju veliki doprinos gradu, da zajedno unapredimo ovaj grad i nadam se da radimo u dobro.